Ljudi, danas igramo novu igricu, igramo Brawl Stars. To je drugi moj, drugi rezervni akaunt, kao što bi se reklo, ovo je klub, Bogdan i Lena. Ima tri člana, a ovo je moj akaunt, Brawl Car. Evo, kao što vidite, moj akaunt ima baš puno brawlera, puno likova, i to sve stoji. Ja ovdje imam Surge-a, baš jakog. On je isto kromatik kao Gale. Evo ovog Gale-a imam na svom akauntu. Colette još nemam nigde. Vola bi baš Amber da dobijem na nekom akauntu. Vidjet ćemo da li možemo da dobijemo nešto jer imamo box. I ući ćemo u shop, malo da vam pokažem i shop. Ovdje sam pokupio Free Reward. I mota malo na ovamo da pogledamo šanse kutije koju ćemo da otvorimo. Za Legendary Brawlera imam baš mnogo šansi. Mnogo šansi. Mogao bi da dobijem bilo koga. Čak i Legendary Brawlera. Idemo da otvorimo kutiju. Nešto možda bude. Ne svetli item, tako da neće biti ništa. Nažalost, ništa nismo uspeli da dobijemo. Kao što vidite, na mom akauntu ima baš dosta trofeja. Ima 12.717 trofeja na mom akauntu. Ovo je Cecilin akaunt, ona ima Crowa. Njen akaunt ima 4.373 trofeja, dok ovaj akaunt ima 1.334 trofeja. To je bilo sve od ovog klipa, ljudi. Ja se nadam da ste uživali ko jeste. Lajkujte video za još videa i još Brawl Starsa. I ćao!